završio školu, za što niko nije verovao. Pre dve godine kad sam obećao da ćemo u donjem delu sela krenuti asfaltiranje na teritoriji Pirota, svi mi se na glavu penju. Očekujemo vaše poverenje. Ako želite da glasate za nekog ima, najteže, ali ja hoću da u svom selu pobedim se iznad 50%. Mi je teško rekao i predsednik, gde god da odem u bilo koje selo, kao da sam ovde rođen i hvala. Mi se znamo, ja sam Goran Popović, pomoćnik predsednika za poljoprivredu. Na 2015. godinu sa 500.000 dinara po jedno gazdinstvo na... Svima, ovdje smo proveli, čini mi se, godinu, dve posla oko kanalizacije.